sportske manifestacije tri strane Koponika i Trail Race Koponik, samo što nisu počele. Nama se sa Koponika javlja Nenad Mojsilović, osnivač ovih sportskih događaja. Nenade, je li sve spremno? Dobar dan, Jovana. Evo, javljamo se sa terena Nacionalnog parka Koponik, gde za bukvalno koji minut startuje najveća trail trka Trail Race Koponik sa preko 600 učesnika na dve distance od 7 i 15 km. Halo, da li se čujemo? Ja vas trenutno ne čujem. Ne znam šta da li ste se me čujemo. Pitali, oprostite, šta ste me pitali? Da li se čujemo, da li se čujemo? Čujemo se savršeno, slobodno, vi ste. Vidim da uživate dobro, tu na Koponiku, izvolite. Jeste, jeste, kao što možete da vidite, bukvalno je ostalo svega par minuta do samog starta trke. Očekuje nas rekordna posjećenost ovde sad na Koponiku, najposjećeniji vikend letnje sezone definitivno. Preko 600 učesnika na trkama od 7 i 15 km, tako da vaši gledalci imaju priliku da prate start najmasovnije trail trke u Srbiji. Jasno. Vidim da je puno ljudi na Koponiku, bez obzira što je leto. Jeste, pa zapravo leto je poslednjih godina sve posećenije ovde na terenima Nacionalnog parka, tako da sve ove manifestacije doprinose jednoj sveobuhvatnoj posećenosti Nacionalnom parku. Mi imamo tu sreću da evo 9 godina već trajemo sa manifestacijom tri strane Koponika i 7 godina sa trkom Trail Race Koponik. I da smo došli do toga da smo planinu napunili, da kažemo, skoro dupke pun. Da, i lepo je mnogo na Koponiku. Mi smo snimali Amici show, inače, baš tu gde ti stojiš. I sada nam je yes. bilo, išli smo i na pomozim od tih svih sprava šta gore ima. Pa, skijalište Srbije, jeste, imaju veliki broj sadržaja koji su jako zanimljivi za posetioce tokom leta. Imaju zip line, imaju bob na šinama, imaju kart, imaju panoramsko razgledanje žicom, gde mogu ljudi da se penju na pančić. To što se videlo u šovu koji je bio je deo stvari koji ljudi koji posete planinu ovako, da kažemo, i rekreativno ne kao kroz ovakve sportske manifestacije mogu da vide i da iskuse, što je stvarno pravi beg od vrućine, što bi se rekao. Hvala vam puno na uključenju. U nastavku Hvala programa... Hvala i vam.